Jedne korisne informacije, ekipe Beogradskog vodovoda otklanjaju kvarove ulici Žila Verna u Sremčici, Šejkinoj na Zvezdari i Narodnog fronta u Malom Mokrom Lugu. Građani bi vodu trebalo da dobiju do 15 časova, saznajemo u Beogradskom vodovodu. A u narednim minutima pričamo o biljkama. Ako niste znali, biljke i takako osjećaju i vašu energiju i vaše raspoloženje i svu ljubav koju im pružate ili im ne pružate. Upravo je to naša tema sa Draganom Tucović-Baranac, pejzažnim arhitektom. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našla. Znate što, baš sam razmišljala šta ću sada ispričam pred svoj godišnji odmor, jer se nećemo videti neko vreme i dobro je da mi nećemo vidjeti da me se malo poželite. Ajde se osvežite malo na odmor. Pa ja da se osvežim, vi da me poželite i bit će onda još bolje. Ja. Onda sam razmišljala koja bi to tema onako baš naše gledaoce zanimala. Rekla sam, znate šta, živimo u vremenu kada sve brzo prolazi, imamo mnogo neprijatnih informacija svakog dana, nažalost. Moramo život živeti, moramo u njega unositi lepotu, jer to je jedini način da preživimo i da proživimo lepo ovaj naš život. E sad, neko se bavi slikarstvom, neko muzikom, uglavnom je umetnost ta koja nas, da kažem, na neki način oplemenjuje, relaksira i tako dalje. Onda neko ima kućnog ljubimca, neko slika, neko peva, neko... Kažem, ja vas molim da se malo okrenete tom delu života, da malo zaposlite, bar nekoliko sati sve te takve informacije su stvarno teške. A cveće je sigurno, da kažem, najjeftiniji hobi. I najjeftiniji kućni ljubimac. Znate, bez obzira, ja volim i pse, volim i ostale, ja. Ali nema jeftinijeg kućnog ljubimca da je inteligentniji. Ne traži vam ništa, malo vam traži, ne pita vas ništa, a čuje vas. Znate, to su sada naučnici došli do tih saznanja, odnosno davno su oni došli. Rusi su pre 20. godina stavili encefalograf na biljke i ustanovili da biljke osjećaju, i to ne baš sve. I kaže, biljke su mnogo inteligentnije nego što mi mislimo. Kako ne baš sve? Pa dobro, recimo, svu vrstu nadražaja one osjećaju. Ima jedna mimoza, to je vrlo zanimljiva, ta mimoza kad je se približite, ona se uplaši i skupi svoje listove. I samo skupi i ne možete ju ništa. I tako. A znate što je inteligentno u toj priči? Što ako vi to uradite onako, da kažem, eksperimentalno, pa tri puta je priđete tako, ona četvrti put ne reaguje. Zamislite, ona zna da njoj ništa... Oslobodi se kao da, i to. Da, ništa njoj neće biti. Prema tome, to je jedna, da, to je neka reakcija koja ukazuje da mi možda, da biljku stvari čuju možda neke i mnoge naše tajne koje mi njima kažemo, znate. I bez obzira da li ih gajimo u kući, da li ih gajimo u vrtu, da li ih gajimo na terasi, da li ih gajimo na prozoru, šta ko od nas ima i tako dalje. E li istina da biljke vole da slušaju muziku? E, pravo pitanje. Se razočaraju neki, a neki će da se oduševe. Znate, biljke su vrlo probirljive kad je muzika u pitanju. I one vole isključivo klasičnu muziku. Vole Mozarta, vole Bach, vole Beethovena. I sad nam to, ali ne vole rock muziku i ne vole country muziku. Znači, ništa agresivno. Ne, ne. I sad vi kad se odmarate, zamislite kad spojite te dve lepe stvari. Na jednoj strani postoje divnu klasičnu, postoje Beethovena, Mozarta, a ovamo biljkama na neki način punite tu njihovu dušu i one počinju mnogo bolje da rastu, da uživaju, da bujaju i tako dalje. I pazite ovo, u Italiji, na primjer, zamislite u Italiji, što je zanimljiva priča, one u nekim vinogradima puste Vivaldija, puste te njihove, tako po tu klasičnu muziku, znači što se događa? 60% veći prinos. Znači, radili su istraživanje na tu temu? Da, radili.
ovo istraživanje. Onda recimo u Londonu 24. marta 2011. godine njihova filharmonija, kraljevska filharmonija, je svirala, kaže, pred najmirisnijom publikom. A to su bili cvetovi. Cvetovi. Cvijeće. I šta je svirala? Svirala je klasičnu muziku. Znate, i tad je ustanovljeno u stvari da oni to prosto, one to prosto prosrečeno vole. A da li je istina, ja sam čak čula da prosto svaki čovjek bi trebalo da radi nešto sa zemljom, da sadi, zašto? Da bi taj stres svakodnevnog života ili tu negativno... Da, ubaci u zemlju. Ubaci u zemlju. Da, znate, čak se postoje priča u kojoj, kaže, zasadite biljku sa svojim stresom i ona ode. Znate, ona ode sa tom biljkom i s tim stresom. Taj vaš stres ode sa tom biljkom, ona uđe u zemlju i nestane vaš stres. Mislim, nešto što vas baš proganja i tako. Oči se nešto radilo na tome da visok pritisak, koji u stvari pritisak i znači neki stres i ostalni neki pritisak, se na taj način može lečiti. Ja ću vam reći, apropo toga, pre toga godinama držim predavanja na sajmu hortikulture, jedne godine sam dovela čoveka koji je meni bio gost, a zanimljiv je bio po tome što je, recimo, bio veliki, mislim, bio je ozbiljen bolesnik srčani, bio je direktor neke firme, imao mnogo sredstva i tako dalje, i je otišao u penziju i odlučio da svoj stan u centru proda i da je živio na periferiji u Višnjičkoj Banji. I napravio je tu vrt. To je on pričao prosto publici, jeste na našim slušalima, mislim, ljudima koji su slušali to predavanje. I dogodilo se da je on do te mere zavoleo biljke, da jednostavno je imao organsku potrebu, da kako ustane, ide, gleda kako mu se otvaraju ruže. On se s njima njime razgovara, priča i on je ozdravio. On imao dva infarkta. Mislim, ono, znate, gomilu lekova, da će živjeti, koliko će još živjeti. Davali su mu neki kratak period živjeti. Znači, ovo nisu bajke. Znate, ovo zaista nisu bajke. I evo, ja vas molim da ovo za vreme odmara malo, kažemo, odvojite bar nekoliko sati za tu klasičnu muziku i biljke. Šta ste nam doneli? A ja sam donela, mnogo sam begonija ove godine donela, razno raznih, jer begonija ima preko 2000 vrsta. Međutim, ja moram da pohvalim naše tržište pre svega sa time što prati savremeno ukrštanje. Ovo je jedan hibrid koji se zove begonija big, znači velika begonija. I ona jako liči na begoniju, Semper Florenskoj može da poraste do 30 cm. Ova je već sad ovolika. Znači, i što su uradili u tim ukrštanjima, uzeli su najpovoljnija svojstva begonije. Ova begonija može da poraste visoko, raste celo leto, vrlo male zahteve, ne voli previše sunca, znači polusenka. Kako se zaliva? Vrlo umereno, znači svaki dan po malo ili svaki drugi dan malo više. Znači, nema prosto nikakve, sve je, a cveta neprekidno bujno, vidite i sada koliko cveta. Znači, može biti na balkonu, ali ne na suncu. Ali ne, ona ne voli, ona voli te malo zasenčene prostore, ona čak može i unutra, ali tako. Šta ćemo, ajde da ponovimo onu priču, uvek je korisna, pogotovo tokom leta i odmora. Da, kao neko koji ide kao ja sada. Tako je, šta sa biljkama, na koji način oni vaši trikovi, male tajne velikih majstora, ako nema ko da nam zaliva biljke. Da, da. Ovo je da vam kažem. Dajte pođemo od ovih najvećih sobnih, da pođemo od sobe. Ovo je sobni biljke, jer one su nam u stvari najproblematične, one najveće. Imaju ono velike saksije i tako dalje. Uzmem jednu običnu flašu, plastičnu od bilo čega. Stavimo ovaj od plute zatvarač. Pored njega stavimo ovu čačkalicu. Nju napravimo na mlara voda. Položimo je i položimo je na tu zemlju i odatle će polako da kaplje voda i da zaliva našu biljku. Ako imamo više manjih sobnih biljaka, onda ćemo ih sve staviti. Stavimo prvo jedan mako čaršav stari koji nam ničemu ne služi, profir i tako dalje. Svi u kući imamo to nešto. Ostalo mi da nam služi, opraću se posle u mašinu.
I nakvasimo ga onako pošteno, stavimo lepo naše saksije, na uzvišenijem delu, govorim u kadi, kadici nije bitno što je, stavimo na neku veću visinu posudu sa vodom i kupimo obične pertle, malo duže one pertle, s jedne strane u tu vodu gore koja nam je na višem nivou, jedna strana pertla s te strane, druga u saksiju, pertla druga. Na čaršak u stvari. Ne, u zemlju gde nam je bit. Zabodemo jedan kraj pertle, a drugi u vodu. Ova koja je gore na podignutom delu. Dobro. Nisam dobro objasnila čime vi tako pitate. Zato što taj čaršak je gde? Ne, čaršak je na dnu. Na dnu poklašnju. I tu su saksije. Tu stavimo saksije. E, sada uzmemo jedan stalag. Pored to, koklicu, šta imam. Tu stavimo posudu sa vodom. I sada šta radimo? Jedan kraj pertle, a drugi u zemlji. Jes. I to je fizika. Ali to je samo za sobne biljke? Sobne. Aha. Sobne. A šta je s ovima na balkonu? E, pa tu, te ne može. Ne može. Ne može se primeni ova... Ne možemo se čuvati. Znate šta, mogu jedino sukulenti i kaktusi ako ih spustimo. Dole dobro zalijemo, ne idemo na previše dugo vreme, recimo na 15-20 dana, spustimo ih da ih ne prži baš previše sunce. E, tako možemo. Mislim, znate šta, postoje ti skupi metodi koji nama nisu primenjivi još uvijek. Mislim, tih sistema za zalivanje. I to se obično radi kad su baš velike terase i kad je to baš nešto onako. Ovako nije isplativo baš. Dobro, Dragana, želimo vam lep i prijatan odmor i radujemo se ponovnom druženju za jedno mesec dana. Hvala i vama lično i na vašim kolegama, a posebno mojim gledaocima. Želim lep odmor. Hvala najlepše. Dragana nam uvek donese korisne priče, lepe priče. Saznamo uvek nešto novo o biljkama i naravno dobijete korisne informacije, sve ono što niste znali. A život sa biljkama i sa cvećem je definitivno mnogo lepši. Idemo na aktuelnosti javnog osvetljenja i vraćamo se u studio. Ubrzo najnovije vesti, novi vremenski podaci. Ostanite tu.